Predsednik Srbije, Aleksandar Vučić, prisustvovaće svečanom otvaranju novog proizvodnog pogona kompanije Knjez Miloš u Aranđelovcu i tamo je naša Lidija Makragić koja će nam reći kako teku pripreme za otvaranje pogona i kada se očekuje dolazak predsednika. Dobar dan, Ana, tebi i tvojim sagovornicima u studiju, naravno, i gledalcima Informer televizije. Da, nalazimo se u novom proizvodnom pogonu. Proizvode za pet ambalaže i limenke Knjaz Miloš baš ovde u Aranđelovcu. I ja nisam mogla da sačekam da predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić dođe, koji treba da stigne negde oko 13 časova ovde. Morala sam pre toga da uđem u ovaj novi proizvodni pogon i da zavirim, da vidim kako izgleda ta nova ambalaža, kako izgleda i nova ceo magacin i kako izgleda i upravo nova mašina koja se nalazi iza mene, koja će svakako biti i ceo pogon će biti otvoren kada predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić dođe. Dakle, svečano otvaranje biće negde posle 13 časova, negde oko 13:20. Podsetimo da se inače ova kompanija Knjaz Miloš nalazi u središtu Aranđelovca i da se crpi lekovita voda iz Bukovičke banje, koja je jedna od najpoznatijih banja kada je reč o lekovitosti ove vode. Zapravo, lekovitost ove vode je otkrio još Dositej Obradović davne 1811. godine i baš pre nekih sam proces sipanja vode, odnosno uzimanja ove lekovite preko konjskih zaprega, volova i slično, a nekih 50 godina kasnije došlo je i do sipanja ove vode u određene ambalaže, tada nisu bile plastične kao što su sada, i nekim drugačijim, odgovornim i održivim putevima, ekološkim putevima upravo pakovanja ove vode. Tada su postojala dva lekovita izvora, onaj stariji koji su svi poznavali, koji se zove Knjaz Miloš, po kome i dobila ova kompanija ime, i novi koji je dobio ime Knez Mihajlo. I kao što rekao, Knjaz Miloš se nalazi ovde u središtu Aranđelovca, gde se i mi sada nalazimo. Kompanija koja je poznata po proizvodnih voda, energetskih i bezalkoholnih pića, i mi očekujemo upravo dolazak predsednika Republike Aleksandra Vučića, koji će zajedno sa predstavnicima ove kompanije svečano otvoriti novi proizvodni pogon na bazi pet ambalaži i limenki, odnosno pakovanja proizvoda u održive pet ambalaže i limenke. Dakle, jedan novi ekološki put, jedna nova etapa za kompaniju. Pod sloganom Budimo bolje ljudi, Postani donor, održana je zajednička akcija Ministarstva zdravlja, Fondacije Hemofarm i Fondacije B92, kojom se skreće pažnje na značaj donacije organa. U minut do 12 u sredu na Trgu Republike postavljena je instalacija sa 2000 peščanih satova koja simbolično predstavljaju oko 2000 pacijenata koji se nalaze na listi za transplantaciju organa u Srbiji. Ovakav performans nosi poruku da vremena više nema, nastavljajući tako kampanju Najvažniji poziv u životu. Svaki dan je jedna mala borba i kada prođe dobro, to je za nas jedna mala pobeda, ali isto tako svakog dana se budimo sa željom da baš tog dana zazvoni telefon i da pozvoni taj najvažniji poziv, poziv za novi život, jer on za nas je jedini način za sutra i jedini način za preživljavanje. Poruka u ime pacijenata je, evo, danas smo simbolično krenuli peščane satove zato što vreme za sve nas curi i curi mnogo brže nego svima drugima. Ja sam pre 6 godina donirao organe moje pokojne supruge koja je otišla veoma mlada, ali je to bilo ono što smo i njena majka i njena sestra i ja smo bez ikakvih dilema rekli odmah da, čim su nas pitali za donaciju, jer je to poslednje što je moja Branka, koja je inače bila humana osoba, koja se ceo život bavila humanitarnim radom, to je poslednje što smo mogli da učinimo i za nju i za nas. I posle 6 godina sam siguran apsolutno da smo uradili pravu stvar. Akciju su organizovali Ministarstvo zdravlja Srbije, Uprava za biomedicinu, Hemofarm i Hemofarm fondacija, Fond B92 i Udruženja pacijenata koji čekaju na transplantaciju organa ili su transplantirani, Zajedno za novi život, Donorstvo i herojstvo i Pan transplant. Zapamtite samo da je 20 puta veća verovatnoća da nam zatreba organ nego da budemo donori. I svi se zalažemo za transplantaciju, svi to podržavamo, dok ne dođe moment da trebamo da kažemo da. Kad trebamo da kažemo da, e onda se nešto desi i mi se predomislimo. Znači, može da, ali bez nas, bez našeg da. Imajte na umu da ovi ljudi neće moći u narednom periodu da žive ako ne bude tog da.
We are here now to see this very powerful picture of the sand clocks representing the people who are waiting for organs. Ovde smo danas da vidimo ovu moćnu sliku ovih peščanih satova koji predstavljaju ljude koji čekaju na transplantaciju. 2000 people, 2000 families, 2000 household situations which are affected by this. To je 2000 ljudi, to su domaćinstva i mnogi ljudi koji su pogođeni svim ovim. And it affects them a lot. I to zaista puno utiče na njih. When I came to Serbia a long time ago, I actually cherished very much how Serbians also take care about their kids. Kada sam pre mnogo godina došao u Srbiju, zaista mi se dopalo kako Srbi brinu o svojoj deci. And as Minister Lončar just said, there are 40 kids amongst those who are waiting for organs. A kako je ministar Lončar pomenuo, među ljudima koji čekaju na organ je i 40 dece. Kampanju je podržala i naša medijska kuća Informer. Razvod Jennifer Lopez i Ben Afflecka još uvek izaziva pažnje javnosti. Novo svetlo na ceo slučaj je bačeno zbog fotografija iz prošlosti J-Lo, koje su dospjele u javnost. Gledamo prilog koji će da otvori temu koja je pred nama. Razvod Jennifer Lopez i Ben Afflecka još uvek izaziva pažnju javnosti, a dok jedni navijaju za hollywoodski par, drugi poručuju da od pomirenja nema ništa. Međutim, novo svetlo je bačeno na ceo slučaj zbog prošlosti J-Lo i fotografije na kojoj je u toplesu u društvu Shona Combsa, poznatije kao P. Diddy, ali i nekolicine nepoznatih ljudi. Eksplicitna fotografija na kojoj je tik do Diddy-a golih grudi preplavila je mreže, a mnogi tvrde da je upravo zbog ove fotografije okončan njen brak sa Ben Affleckom. Kako se dalje navodi, eksplicitnih sadržaja ima još, a nastali su u periodu kada su J-Lo i Diddy bili emotivni partneri. Povodom sporne fotografije, Lopezova se nije oglašavala, ali ni pravni tim popularnog Combsa. Reper Puff Daddy nalazi se u zatvoru zbog optužbi da je deo organizovanog kriminala, odnosno trgovine ljudima, kao i organizator žurki na kojima su prostitutke zabavljale veliki broj javnih ličnosti Hollywooda i na spornim žurkama bile seksualno zlostavljane i pod dejstvom jakih droga. Sudija je zakazala i konačno suđenje Diddy-u i to za 5. maj 2025. do kada će on biti u pritvoru, a njegovo suđenje će se održati na isti dan kao i Met Gala na kojoj je nekoliko puta bio gost. Inače, Combs je nedavno zatražio da mu se predaju svi dokazi kako bi mogao da se pripremi za odbranu na suđenju. Njegov pravni tim je zatražio pristup svemu što su federalne vlasti zaplenile iz reperovih domova u Majamiju i Los Angelesu, uključujući mobilne telefone, tablete, laptopove i sl. Da, i ovaj prilog koji smo sada odgledali otvara i našu temu za kraj Info jutra. Mili Čolić, estradni filozof, i ovi koji uzdišu u pozadini, i Saša Kostić, novinar Informera. Kolege, dobro mi došli. Nećemo da persiramo. Dobar dan, bolje te našli. Hvala vam što ste došli da evo zajedno ovo prokomentarišemo. Prvo što se ja pitala, jesu se razvodili ili se razvode? Dokle se stiglo s ovim? Pa oni se razvode. Ja mislim da je, ne mislim, nego znam da je onaj zahtev za razvod braka podnet još tokom leta u avgustu i dalje su u tom postupku brakorazvodnom, zato što sad gledaju kako da se podeli imovina, zato što imaju zajedničku kuću, vilu koju su platili 60 miliona dolara u Los Angelesu. Imaju još neke stvari koje treba da raspodele. Kako su bili zajedno u nekom braku? Pa u drugom braku su bili, ja mislim, godinu dana. Vezu su otpočeli, obnovili ponovo pre 2 godine, a jednu godinu, godinu i po dana su u braku. Mili, šta misliš? Stvarno ove eksplicitne fotografije, ali ja pretpostavljam, a evo vide se ovde na led ekranu, doduše onoliko koliko smeju da se vide, jesu jedan od razloga ta njena burna prošlost da se stavi tačka, jer se sad to spekuliše i to se navodi kao jedan od glavnih razloga zbog čega je okončena. No, ja prvo ne verujem u te podgrejane ljubavi, tako da mislim da bi bez ove fotografije došlo do kraja tog braka, jer te podgrejane ljubavi... Kad su oni, 90-i koje bili? Da, da, tako nešto. Od 99-e... Bili vereni, čekaj, ali tad nisu bili u braku. Tad su bili vereni. Nisu bili u braku. I onda je raskinuta ta veritba, e, posle su se nešto 20-e. Ne ta korona, kada je udarila sve u glavu, onda je udarila verovatno i Bena Afflecka i J-Lo. I onda su, eto, tako poludeli pa rešili da obnove tu ljubav i da vide da li tu ima nešto, ali očigledno da nije bilo ništa, a ova fotografija bi mogla da bude okidač. Ne ovakva fotografija. Ali iznenadila ona, ajde, vidi, ali je Jennifer Lopez.
Šta? Iznadila što je ona na tvojoj slici. A što te P. Diddy nije iznadio, a J. Lo te iznadio? Ona me iznadila iz razloga što... Je onako baš uvek bila fina, poštena je, verna. Pa, sad ja taj deo već ne znam. Pa ne znam, mislim, meni je to sve okej. Ako je ovde postavljeno pitanje ko sve nije bludničio sa P. Diddy-em, onda, mislim, sigurno nismo nas troje. To je jedino sigurno. To je jedino sigurno u ovom trenutku, zbog toga što spiskovi se... 120 ljudi je podnelo tužbu. 120 ljudi je podnelo tužbu. Za sada. Za sada, kada je otvorena linija... Tako, to je zanimljivo. Da, pazi, kada je otvorena linija za pomoć... 12.000 ljudi se javilo za 24 sata da kažu da su bili imali neki... 12.000 za 24 sata. Znači, ja sad ne znam stvarno ko je sve tamo bio i ispada da samo nas troje nismo bio. Bože, sačuva, ja nisam znala taj podatak. Advokat koji će tužiti, koji će podići tužbu u ime oštećenih, je rekao da naravno tih 12.000 poziva treba da se procesuira policija, tužilaštvo, da vide šta je zapravo istina, šta je za pokretanje novih tužbi. Jeste. Ali eto, za 24... Da se odvoji žito od kukolja u svakom slučaju. Znači, neće se svih 12.000 poziva uzeti u obzir. Ali, za 24 sata da se javi 12.000 ljudi koji su rekli da su bili u nekoj vezi. Ali ja sam to rekla, evo sad, pa si ti rekao pa reci, pa evo ja kažem, šta ćeš tu? Šta, znaš ko je, znaš kakve su žurke, znaš šta je, mislim, znaš ka čemu to ide? Tako je. Mada te žurke su bile odvojene, mislim... Te žurke su bile odvojene, fotografkinja koja je bila, da, u dva segmenta. Postoji fotografkinja koja je slikala te ljude koji su bili na belim žurkama, Pavdelija, i koja kaže da je tu bila hrana, da je tu bila dobra hrana, dobro piće, dobra muzika, da se on šetao, pozdravljao goste, pričao na mikrofonu pored DJ-a, da nikada nije mogla da uđe u kuću, recimo, da jesu bili kostimirani igrači, da jesu bile prostitutke koje su... Odnosno, nije čak ona ni rekla prostitutke, nego je rekla ta fotografkinja da su tu bili ljudi koji su oskudno obučeni, ali tu su bili ljudi koji su bili u službi te scene, kako da ti kažem. To su oni. Ne znam šta da li je Jennifer Lopez zabavljala, da li je zabavljala goste, igrala ili sve to, ali ta fotografkinja kaže da je jasno moglo da se odvoji šta je bio deo scenografije i performansa koji je on voleo da bi zabavljao ljude, a šta se dešavalo iza zatvorenih vrata, te spavaće sobe i gde ih je već vodio, to niko ne zna, jer ona konkretno nikada nije dobila poziv u kuću. Ona je samo dobila tada, kada je otišla prvi put, 98. valjda, pa sledeće je pozvao da slika njega i Jennifer Lopez, ona je i objavila da su zajedno. Oni imaju optužnicu za seksualno zlostavljanje 9-godišnjeg dečaka. Jeste. E sad, gore mreže za princa Harija. Šta je sa princom Harijem? I bila je tu jedna fotografija. Te fotografije treba malo da uzemo ono sa... Svakako fotografije u današnje vreme treba uzeti. Da, jer su ljudi poludeli sa ovim programima veštačke inteligencije. Više se ne zna šta je pravo, šta je lažno, šta je pesma. Odnosno, jedino smo nas troje pravi. Ove fotografije će se sigurno veštačiti. Eto je ova slika iza mene. Ja ne znam, evo, da se ja pomerim. Evo je slika iza mene. Mislim, sad, znaš kao, ovo stvarno može da bude bilo ko, pa mogu ja da se gledam tu, mislim, kako da ti kažem. Jedino kosica lično. Jedino kosica, mislim, znaš, ovo treba uzimati s rezervom, ali društvene mreže su prepune. Da, zagrljeni u krevetu, sporna fotka. Da je i princ Harry prisustvovao žurkama. Jeste, princ Harry. On jeste crna ovca engleske, britanske krune. Pa koga će njegaći? Pa da, mislim, oni jesu tamo. I onda Pavdedi i princ Harry, zagrljeni ispod malo. Malo pa izađe neki perverzni skandal s dvora, mislim, nije ovo ni prvi, daj Bož da je poslednji, ali prvi nije svakako. On se nije oglasio, nije ništa bilo. On se nije do sada oglašavao, jeste i princ Harry i princ William su nekoliko navrata, tačnije 2007. godine, bili na njegovim žurkama, od tada više nisu, tako da ako je ova slika verodostojna i tačna, onda je to iz tog perioda. A nije se oglašavala tako ni Jennifer Lopez po pitanju fotografija? Nije, nije niko. Izašla je i fotografija sa Leonardom DiCapriom i to isto treba uzeti sa rezervom. A šta je bilo sa Leonardo DiCapria? Isto polugo do pojasa, oko njega trojica muškaraca.
ne zna se ko su. Na slici se jasno vidi lice Leonardo DiCaprio kao i ovde Jennifer Lopez. Da li je to stvarno on ili je ponovo neka fotomontaža, ne znamo. Ali eto, postoji i ta fotografija. Tako da se ni on i oglašavao. Pa ćemo videti šta će biti dalje. Da, da kažeš nešto. Ne, ne. Njemu je suđenje 5. maja naredne godine, tako? Da, 5. maja. I uprkos tome što je tražena kaucija, nije, odnosno da plate kauciju da izađe, pa da čeka, to nije dozvoljeno. A kaucija astronomska, i to mnogo govori koliko je on nevin. Nudili su 50 miliona dolara da bi ga pustili da se brani sa slobode, međutim, tužilaštvo je to 2 ili 3 puta odbilo do sada, tako da ostaju. Tako da će do 5. maja 2025. godine biti u pritvoru. I zanimljivo je da kažemo da mu preti kazna zatvora najmanja od 15 godina zatvora do doživotne robije. Koliko on ima? On ima 51, mislim. 51, da. 51 godinu. Pa dobro, taman do kraja života da provede u zatvoru, ako je ovo sve tačno. Pa ako je tačno, da evocira uspomene. Dobro. Što se tiče J.Lo i Ben Afflecka, vraćamo se na ovo sa početka, to je u proceduri. Tako je, to je u proceduri. I Ben Affleck ništa, ni od njega ništa nismo čuli. Ni od njega ništa nismo čuli, oni ćute kao zaliveni. Mislim da... Šta će čovjek imati svoju muku, treba da se razvede sada? Samo da komentariše... Možda bude treća sreća. Šta mu je žena pre 30 godina radila, mislim, ono, znaš, kao... Da. A šta misliš, pre koliko je ovo godina? Pa ne znam, pre 20-30 sigurno. Pa oni su se zabavljali između 99. i 2001. Znači, ako je... Pa 24-5 godina. Ja, što se J.Lo tiče, ne mogu da procenim uopšte, ona meni isto. Ona je takvu, da, ona je takvu frizuru nosila baš kad je izdala album, onaj drugi J.Lo. To je bilo 2001. Znači, ako je fotografija tačna, to su neki prva polovina 2001. godine. Možda je tugovala tada posle ovaj, kad se razišla od Ben Afflecka prvi put, pa je morala da utopi tugu. Ko zna. Dobro, šta misliš, će bude treća sreća sa njih dvoje, Ben Affleck, J.Lo. Šta da se mire? Nemo šanse. Tamo negde, 2035. Pa ne znam, mislim stvarno kao toliko. Ma koga briga šta rade J.Lo i Ben Affleck? Imamo mi naše muke na našoj strani. Ne možemo da se sastavimo sami sa sobom ovde, sa našom radom i sa mukama koje imamo. Ali dobro, lepo je da malo proširimo vidike i da vidimo da ne cvetaju ruže ni u Hollywoodu. Znaš, mi sve mislimo kako je kod nas loše, uvek ima gore. Gore, gore. I fizički ovde i ova slika fizički pozicionirana na ledu i gore. E, to. Hvala vam. Hvala, kolege. Hvala tebi. Hvala tebi, Ana. Sa nam danas. Hvala vam, poštovani gledalci. Gledali ste Info jutro na televiziji Informer. Sutra će sa vama do 8:30 uz nove sagovornike i nove teme biti Ksenija Bujišić. Pratite nas, čitajte nas naš portal informer.rs i svakako ostanite uz program televizije Informer. Hvala na pažnji i doviđenje.